Izvoli, rekao si da imaš pitanje. Imam, Darijane. Šta ti vidiš između Miljane i Bebice i šta tu tebi tačno smrdi? Ja sam postavio to pitanje njoj sinoć, ali realno sam to izjavio i dan ranije na nekom pretresu i to je nešto što sam ja nju pitao u vešeraju i strožije i sa više nekih argumenata. Ono što je ona pričala je sve tako kako kaže, sem da sam ja kao odjednom ustao i otvorio neku temu, ne bi li nešto tu nabio, jer realno sam ja već to njoj rekao, nije to bilo iznenađenje za nju. Ne bi ja to puno detaljisao ako mi dozvoliš na moje razmišljanja, zato što ni sinoć, ni ovde, ni sad ne bi ja kanalio i to preterano analizirao. A ono što mogu da kažem i realno da... Ja sam njoj tražio objašnjenje nasamo, tako volim. Ja sam ga dobio, u njega verujem, nije problem. Ali juče je bila jedna situacija gde... Pa, da veruješ, ne bi ponovio to neko svoje već stečeno mišljenje, jel da? Nenad je juče ustao i obratio se nama dvoma dvaput, jednom vrlo jasno i precizno, i rekao je, ja da želim da budem s njom. Da. Ja bi je sad uzeo, odvoji za hotela, rekao je do dve rečenice, i moja je. I mene zanima šta je Miljana Kulić njemu odgovorila na to. Šta mu je odgovorila? Ništa. Ništa. Dobro, i tebi je to dalo za pravo, odnosno to ti je bio povod. I realno se juče otvorila tema, ja se menjati nikad neću, kako mi num, tako na drum, ja ću reći. Ne osjećam se naročito krivim, ne volim da je uznemiravam. Ali, žena puna nepoverenja. Nespremna da ima momka u ovom trenutku. Ne mene, nego bilo koga. Ali ovde dolazimo, Darijane, do toga da ti nemaš poverenje u nju. Ne, ja imam pitanja. Hoću da razgovaram, hoću da se upoznam. Hoću da se posvađam, hoću da se pomirim, hoću sve. Šta je problem? Pa ja problema nemam, imate ih vi u vezi sada nepostojećoj. Jeste, kao što sam rekao prošli petak pa sam bio prekinut i onda sam prihvatio da me Jašo Vilakić i da razgovaram s njom sa strane ovde da vičem tako je. Da, veliko nepoverenje. Ispade sad ovako, Miljana Kulić nije reality igrač. Darijan, reality igrač. Pogledajte me. Kažem šta mislim, to sam isto rekao njoj u vešeraju. Detaljnije. A zbog čega je onda tada nije raskinula sa tobom, ako je tako kao što kažeš, nego posle noćašnje komentara tvoje? Imala je objašnjenja tamo. Ja verujem generalno ljudima šta mi kažu. Imam strpljenje da sačekam da mi se bolje upoznamo i da to između nas ima više poverenja, više svega lepog, ali imamo situacije. Ovde smo primorani da komentarišemo, da se gledamo, šta smo sve lepo preživeli mi, da toliko nepoverenja bude. Ja treba da idem u boljem pravcu s poverenjem, a ne u lošijem. Čovek je rekao to nama dvoma, vodi mi za hotela, šta, moje devojku će vodi iza hotela da joj kaže dve rečenice, nema komentar. Pogledaj, video si ovde, ti si nju pitao za ljubavni odnos. I ona je rekla, od nula do dve reči o svom ljubavnom odnosu i nastavili da priča o kome i o čemu i šta. Realno se baš suzdržavam, imam ja tu više nečeo što bi rekao, ali baš ona ne zaslužuje od mene, niti da je kanalim, niti da je uzbuđujem, niti mi preterano znači to da radim, niti bi ja sad nešto se predstavljam kao baš sam u pravu ja. Darijane, ali pre svega treba, mislim da treba da odbraniš sebe, odnosno da kažeš svoju istinu i svoje argumente ukoliko ih imaš, budući da si ovde, na primjer, od strane nje optužen da sa njom igraš reality samim tim nekim komentarima i rečenicama. Ukoliko nije to tako, ja bih volio da čujem tvoju verziju priče. Da li si ti na osnovu toga što ona prećutala juče kada je Bebica rekao ja sad da je odvedem tamo, to bi bilo za dva minuta. E to je bilo strašno poniženje. Ti si na osnovu toga pomislio da tu nešto smrdi, da to nije čisto. Tako je, tako je i tako sam i rekao. A brate, pažnje sam dan ranije rekao da ja mislim da imaju neraščišćen odnos. Dobro. Ne mora znači ni emotivni. I da koliko god meni to se ne sviđa i ne igra mi da mi je u korist, ja to mislim. To sam izjavio dan ranije i nije reagovala. Možda je reagovala reč smrdi, ali mislim da imaju neraščišćen odnos. Može bude oko autobusa, ne mora bude emotivni, imaju neraščišćen odnos. Oboje. I ja sam to izjavio, meni se to ne sviđa. Zaparalo mi ovo uši neke stvari, način na koji se kaže. Ja sam, izvini, molim te, ja sam njoj kulturnije pitao i kulturnije smo pričali na tu temu, znači nisam koristio reč smrdi, nego neraščišćen odnos. A onda, recimo, mi baš nije prijao izraz ovaj kod je izašao stvarno iz tog autobusa ili kamiona nekog i stao ovako, zavrnuo rukave i
vodim je iza hotela. Tako je baš bio neki manir, znači kod je burek pojeno stomaku, realno sam se loše osjetio, ja u njoj vidim, gospođu, i stav, i karakter, i kako stoji pored mene i ostalo, kakvi su to rečenice. I onda kako je ovo potrebio malo žustu rečenicu, ja sam samo ustao i rekao sam smrdi mi. Može da mi odgovori, ima traume neke, ne treba da ima dečka, imam ja traume, Darko, imam ja. Njen ljubavni život i njene traume. Za 10 godina sam narokao u mjesec dana mog života. Ako ste bilo šta saznali o mom ljubavnom životu. U mjesec dana. Ušao sam u studiju i pričao sam da su me ubijali, da su me trovali i ostalo. Pa na ljubomoru reagujem kako? Snimim da joj nešto smeta i ja to promenim. Ne skačem ko pečen. Ja evo opet ljubomorna, ubit će me. Trpim, znači mi, hoću, trpim. A šta ti trpiš s njene strane? Šta osjećaš s njene strane? Šta trpiš? A mislim, ne da trpim, nego trpim svoje lične, kao što ona ima, kako se izrazila, nepoverenje i traume koga zmija uvede. A u kom smislu i segmentu ti imaš nepoverenje u nju? Ja imam traume od ljubovornih žena i ne volim nasilje, recimo. I onda ja ne unosim svoje fobije i strahove, nego se suočavam sa njima i njoj dajem šansu da krenemo iz početka. Znači, nama dajem šansu da krenemo iz početka. Tako? A imam ja svoje traume. Nije me nikad ni pitala, pričam uglavnom o njeni. To mogu da razumem. Ali imam svoje traume i ne skačem koparen ako smeta Sara neka. Ili ako gdje sam gledao. Ja se našalim, dignem ovako glavu, ona kaže da sam ko valjda papagaj. Rekao, meni devojka Miljana Kulić, gledam u plafon i lupatas. Okrenem na šalu. Ti si dakle očekivao noćas da kada je bebica to rekao da Miljana odbrani i sebe, ali i tebe kao njenog partnera, vašu vezu, jel da? Hoću odgovor, želim odgovor, šta je problem, hoću odgovor. Postavio sam pitanje, hoću odgovor. Koje pitanje si postavio? Pa to, da mi nešto smrdi, ima li nečega sa njene strane, šta je nerašišćena? I šta je s ovim što je Nenad rekao, vodim ti iza hotela, trebaju mi dve rečenice. Gde je odgovor, gde je reakcija? Ajde, jednom nismo dobro čuli, nije nas gledao u oči, ali drugi put je bilo vrlo jasno. A ti si već u nekoliko navrata, od kako si sa Miljanom, obtužio negde bebicu u tim raspravama sa njim, da mu ti smetaš, da on želi da vam se tu umeša u odnos, da vam pokvari harmoniju. Da. Sada se onda ispostavlja da je on tom rečenicom uspeo. Ako si prozreo bebičine namere, ako su to njegove namere, zbog čega si mu to dao za pravo, zbog čega si mu to dozvolio da vas to tako lako pokoleba? Pa nije nas lako pokolebala, nego ta njegova rečenica ili namera... Pa kako nije ako je jednu rečenicu izgovorio i ti si nas od toga zaključio da nešto smrdi i uprsko odnos s Miljanom? Ako tako lako mogu da ga uprska, vraćam se na ono. U ovom trenutku ne treba da ima momka. Posle svega što prolazimo zajedno, šta sve pričamo, šta sve planiramo, šta sve možemo da proguramo zajedno, kako pričamo dan i noć. Ako to može da ga uprska, evo uprsko sam. Izvinjavam se, mnogo mi je žao. Ne, to, eto. A ja kažem opet, smrdi mi, odgovori mi. Odgovori mi. Ne možeš da mi odgovoriš, zato što sam šta? Igram se sa tobom. Neko drugi te zeznuo, ne i mene, neko zeznuo. Nema ko me nije zeznuo. Darko, nema ko me nije zeznuo, teli da me ubiju. Pa šta? Pa šta? Pa šta? Da damo šansu... Da damo šansu nama, evo daćemo, nećemo sad biti zajedno, ako se reši svojih, pošto se on meni jako dopada, imam osjećanja, napolju, kasnije, nek se javi i kaže, evo nismo u realitiju, ne igraš se sa mnom, dođi do Niša. I ja ono, Skorenovac, Kovin, prvi semofor, onaj, na ulazku u Kovin, skrenem desno, kod Ratinca se uključim na autoput, tempomat na 130, evo me u Nišu za 3 sata, šta je problem? Dobro, to sad... Šta bi bilo kad bi bilo? Da. Ali realno, ako ima traume da se neko igra s njom u realitiju, nemoj da ima dečko u realitiju. Ja sam shvatio Miljanu da si ti samim tim svojim komentarom vas i vašu vezu, vaš odnos isprepletao nekako sa bebicom i uvuko ga, što bi se reklo, u vašu temu, uslovno rečeno. I da ona to ne želi, da ona želi da van bebice, van njene prošlosti, njenog prošlog odnosa sa njim, vas dvoje gradite neki odnos. A si siguran da to želi?
da mi već nismo isprepletani sa bebicom i ostalima. Dobro, svi jeste na neki način već svakako, ali da se dodatno možda ne preplićete. Svakako, ali da se dodatno možda ne preplićete. A za šta mi je još negde malo čudno? To mi je bilo čudno i prošlog puta kada ste ti, Miljana, imali onaj prekid. To je što mi se čini, možda je to moje subjektivno mišljenje, da kada Miljana poludi, nešto je zasmeta i ona s tom prekine odnos, naljuti se, da si ti vrlo lagan, da ti to nekako prihvatiš, okej, ništa, i ti ništa ne preduzimaš po tom pitanju da popraviš to, da ispraviš ili da se vi pomirite. Baš zato, baš zbog toga, mnogi, zbog odsustva te reakcije, mnogi smatraju da si neiskren, da ti ona ne znači, da igraš reality ili šta već. Da, možda je reakcija prava i adekvatna u kada mi imamo sukob, baš ta, ako si primetio sinoć, znaš, izvini, mnogi bi rekli nekom da je stvarno stalo toliko, se toliko zatresko Miljanu. Ona se naljutila, da li s pravom ili bez prava, njena stvar, ona se naljutila. I sad ti, neko kaže, ja ne kažem da ti treba tako da radiš, ti radiš kako ti želiš, naravno. Ja radim kako ja mislim, tako. Stao, jurio bi je kroz kuću, rekao bi, alo bre, ženo, šta je s tobom, što se bre ljutiš, nisam kriv. Dubio bi na glavi da objasni, znaš, da pokaže da nije mislio ništa loš. Stvarno bi to neko radio, ali majke ti. Pa bi. Pa i radili su ranije. Ne samo u njenom slučaju, nego i u drugim emotivnim vezama. Kao sad, na primjer, Terzi i Milica, ajde uzet ću ih za primjer. On joj nešto zameri, ona se polomi tu da mogu... Uradit će nešto neoprostivo. Udarit će me, uradit će nešto neoprostivo, hoću da učim je, hoću da je ostavim, da, može, da se izduva. Ti sad od nje praviš da će ona to da tebi uradi. Kao da je namećeš nekako to. Izvini, nisam te čuo ovi ovde, ovi eksperti za ljubavne probleme. Pa čekaj, jel se ti bojiš Miljane Kulić? Izvini. Jel se ti bojiš Miljane Kulić? Na neki način da. Bojim se nje, ne, znaš kako, njene reakcije da će da uprska svojom impulsivnošću. Mnogo je impulsivna, ne promisli dve sekunde, juče sam se smeo. Realno, mislio sam da treba da joj priđem kad sam je smekšao šalom. Ja sam ležao, dode se pokrio i ona deli naše stvari i stavio na mene jedan veliki ananas i jogurt, smetio je na nekoj kutiji, ja gledam ko da sam u grobu, ali sahranjuje me s ananasom i jogurtom. Moja šala se njoj dopala, ona smekšala, ja sam je prišao, pretjela mi je da će me udariti. Ako me udari, mi smo tu završili. Mi smo tu završili ako me stvar udari, jer realno se ja plašem njene impulsivnosti i reakcije, a ostavio bi malo da se ohladi, malo da razmisli. Ako osoba impulsivno reaguje, pusti malo nek promisli. Da je jurim i da viču udarit ću te, to na dobro ne bi izašlo po meni. Dobro, svakako treba balansirati, treba, kad je neko u crvenom, da tu prosistaktiziramo. Pitao sam mi nešto pre ovoga, pa sam baš želeo da ti odgovorim, kad kažu da sam je pitao, da mi je obrazložila i sve. Teško je steći njeno poverenje, skoro nemoguće. Tvoje pitanje je bilo da li ona želi da mi nemamo Nenada i druge ljude isprepletene sa nama. Ja u to preterano ne verujem. Evo je situacija, probat ću ono kratko i precizno. Ajde. Ona traži od mene. Traži. A za uzvrat, ja mislim, malo daje. Ona traži od mene kao token moje privrženosti novac. Realno, koliko god da se šali, ja se ne šalim. I ja sam došao i rekao sam izvolite. Ako je novac nešto kao garancija moje iskrenosti, izvolite. Traži da napustimo imanje i da se malo ukanalimo nas dvoje. Ja kažem ajde, ono kada je bila isfrustrirana od tih napada. To su glupe ideje. Rekao sam da hoću, ali da stvarno samo da probamo što bolje rješenje da nađemo i da nispanemo kukavice, da ne umestimo naše porodice. Ali sam rekao, hoću da joj dam pare, otišao sam. Hoću da... A pazi, to su teške stvari i ostalo. Traži od mene moj odnos, kao što ste primetili, ja ne pričam sa gospođicom. Stvarno nemam reakciju iz više razloga. Dobija od mene momentalno. Ja sam seo pored nje i jednom i rekao sam joj, šta ti nudiš? Ona se tu nalopetala šta ona nudi, neke gluposti. Šta nudi ona? Platit će mi stan, pošto izlazimo bez para, platit će mi stan. Niko niti može, niti treba neko mi plaća stan. Ja nisam beskućnik. Nisam beskućnik. Ja sam onda rekao, dobro, nalupetala si, nemaš ni ideju šta nudiš. Ti miksi pod ruku, pa kod bakrije. Ali imam stvar koju tražim od tebe. Rekao sam joj, imam nešto što meni treba. Kaže, šta ti treba? I kaže, možemo makar privremeno da se okanemo tvojih bivših partnera. I Darko, jel si me skapirao? Dobro, šta ti rekla? Nije mi rekla da hoće, nije mi ni dala neko objašnjenje. Mislim da me...
da me uopšte nije nešto fermala i pokazala je ovde da neće da se okane i da ih upliće u naš odnos. A ti pitaš da li ja kao uplićem njih u naš odnos. Znači, idemo, diskvalifikujemo se, novac od ovoga onoga, ne pričaj sa bivšima, ne brani se kada lažu, kad me diskredituju, kad mi rade šta mi rade, ovde mi sve igra džigerica na tako izvrtanje i laganje o meni, takve grusne bljuvotine, takva sranja koje to treba neko da gleda, ja ćutim i vičem, tako je ovima monstrumima, lažovima, što ih može...